probudi, odmah čisnuo si izaći. Šta sam rekao? Evo ga. Tomice! Tomice! Idem. Vreme je, baba. Čekaj, još nije gotovo. Još izlazi. Tomice! Kada ste zavuko? Idem, ja sam već gledao. A tu si, jeli? A koliko ja dozovem? Nisam čuo, babo. Nisi čuo, jel? Priznaj da ideš u školu, dok se ja mučim i čuvam svinje. Priznajem, babo. Priznaj da sam ti ja to zabranio. Priznajem. Al ga muštra. Čuti, sad je najlepše. Kako se samo Tomica setio da čeka izlazak sunca. Kako? Lep, pametniji od tebe. Tiše, čuće na soza. Nećeš. Ne dam ja. Kakva škola, kakvi bakrači? Ima da budeš svinjar, častan čovek, a ne školac. Šta meni fali? Samo danas, babo. Deo ocene. Spremaj se, ide sa mnom. Dobro, babo. Daću ja njima škola da mi kvare dete, bitange. Prasade mi rađenje sunca, a tako je bilo lepo. Ja ga mrzim. Vidi kak je. Pogledaj se, pravi čovjek. Šta ti fali? Ajde, na posao. Zamisli, danas je posljednji dan u školi. Dele ocene, a ovaj ga ne pušta. Osvetit ćemo se mi njemu. Ima vremena. Ja da ga poslušam. Pa idemo svi, šta da radimo? Stigli onu stvaru tam, ajde! Ajde brže! Ajde! Šta sad nije u redu? Tomica neće danas u školu da primi ocene. Otac gotovo da čuva svinje. Razgovarat ću s njim. Obećao sam ti davno. Ajde ti isteraj svinje.
Ajde! Ajde! Ajde, tamo! Ej, Tomice, ti će razgovarati s svojim ocem. Nemoj. Posle će mene baba tući. Nemoj. Ne brini ti se. Staj, gde ćeš? Ajde, Tomice! Ajde! Požuri! Strašan je Jelčić. Ne trućaj. Ne može čovek da bude strašan. Brže, Tomice! Poteraj, Tomice! Dobro jutro, Tozor. Broj jutro. Tomice! Roza pobeže! Požuri, stigni je, Tomice! Vredan ti je, Tomica, nema šta. I odličan je đak. Treba danas da ode u školu da primi svjedočanstvo i poklon. Šta ti to? Što ćeš? Pa govorim o tvom sinu. Da ide danas u školu da primi ocene i poklon. Poučio je godinu dana. Odbi ti od moje kuće. Odbi, inače bit će zlo. Odbi! Tomice! Požuri! Požuri, Tomice! Brže! Ajde! Mišo, nisam uspeo. Drugi put će biti bolje. Što ga mrzi? Nađi pametnije posle. Ajde, Tomo! Stoj! Da vidim ko šta zna. Ko ste svi veći od mene. Stalno smizdriš. Dosadan si bre ko buva. Hej, hajde ga zavimo da poraste. Tu ja tebi. A, boli? Ima da boli do neba. Nisam teo, majke mi Ne smeta da znaš ko je vlast. Da utuviš u tu tvoju gejačku glavu. Pustite joj, priješta! Ti si Jovin, a? Da se raskusuramo. Imam ja pik na Jovu i njegovu tortu. Ja pokazat će tebi moj siča! Ma jel? Pozdravi ga malo. Brabonjak! Da vidiš, al ti steglio, ko magarcu. Ja puknuću od smeha. E sad možete uhvatite za uši da njačete. I tu smo brigu prebrinuli. Završio si razred. Boga mi sad si pametniji. Ne. A to što je isprljao čistu košulju, to ne pitaš, jel? Znao sam da ćeš mu ti već nešto reći. Mišo,
Ponosan sam. Čičo, Jovicu i mene Sava vuku za uši. Kloni ga se. On nije baš pri pameti. Mi smo rešili da mu se osvetimo. To mi se ne dopada. O Bože, ti ćeš opet da navučeš neku nesreću na kuću. Bože, što nisi kod druga deca pa da sediš lepo, mirno u kući, glas da ti se ne čuje. Mi smo se zaklili da mu se osvetimo. Ja sam rekao da mi se ne dopada. Sava zaista može da vam učini neko zlo. Ali mi smo se zakleli. U nedelju ti dolazi brat iz Beograda. Ići ćemo na stanicu da ga sačekamo. Pa ti vidiš da on ne odustaje da se sveti onom Savi. Hajde, odo ja u radionicu. A ti, Mišo, počisti sokak. Odi. Bombona. Nije slatka. Kako nije, druže Savo? Od čistog šećera. Kad ja kažem da nije, onda nije. Da prokontrolišem dalje. Sladovac. Pokvaren. Pokvaren? Ja sam uzeo iz gnezda, majko friško. Pokvaren. To ti ne kažem ja, Sava, nego vlast. Ajde! Duša ti se pokvarila, Davo. Pašćete mi šaka, samo da mi padnete šaka. Lako ću. Lako. Dečaci, hej, dečaci! Idemo, vidite da je devojčica. Mi ne razgovaramo s devojčicama, mi smo muškarci. Zar ste tako glupi pa ne umete da razgovarate s devojčicama? Kako se ti zoveš? Ti, što si pocrveneo? Pa ne stvarno, grbo pocrveneo. Grbo crvendač, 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 crvendač,